Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A2Z, ja se dabar imam ljudi, ovo je 38.9. epizoda, više ne znam ni sam, snimamo unapred kao što sam im najavio, tako da na redu je Illaoi Tentacles God Champion, kao što možete vidite, bacat ćemo ove tentacle jake, tako da startujemo sa talismanom sigurno. Da, ko je gledao proteklih par epizoda, zna da imamo nažalost dva ruza za redom. Prvi, nevjerojatno kako sam izgubio na hekarima, onda zatim jako loša partija na Heimerdingeru koju možete vidite ovde. Weekly challenge Heimerdinger i dalje važi ljudi, na streamu ću odigrati ja Heimerdingera, vidjet ćemo kako izgleda to kada igram po drugi put, pošto smo prvi put usrali puno, iskreno trebao sam da odigram neki normal pre toga, tako da savjetujem i vama da odigrate normal jungle Heimerdingera, pa onda da mi pošaljete jedan screenshot iz recimo iz rank partije, i naravno Runi Mastery za ovaj game. Spreman sam da izgrimim, ne možemo više da gubimo, znači imamo dva ruza za redom, to se ne dešava u A2Z-u, tako da hajde da uđemo u game i napravimo neke crazy play-eve. Startujemo red buff, s obzirom da moj tim bi mogao da mi lišuje red buff. Sada ono što sam pričao u prošloj epizodi, ovo ćemo da radimo, znači znamo koja je bila greška. Kad ne igramo tradicionalne junglere, jako je bitno da early farmujemo, jer ako odemo behind, bit ćemo u jako velikom problemu, tako da radimo... Verovatno full clear. Cooldown na Q je prevelik. Ali dobro, očistili smo. Startujemo sad goleme. Da, jako je čudno sad kada nema... A ovo se čak neće ni prokovati na moje double. Možda bi se i prokovalo, mada mislim da neće. Hoće. Okej, znači... Trebao sam ranije da stojim tamo da bi mi se prokovali tentacles. Ali dobro. Nema veze, ajmo ovde, udari tentacles, ovamo, radimo raptora, znači full clear, znate već kako to izgleda, snimamo unapred, tako da nemam pojma šta smo radili na IBL-u ako smo dobili, svi u chatu double aim bog, ako sam izgubio, slobodno pišite boosted, tako da ljudi, hajde da speed upujemo ovo malo, iako je, vidite knap kako čistim, bit ću low HP, ali mislim da ću ovo uspjeti da očistim džunglicu, ajmo da speed upujemo. Jedva smo očistili ovo, ako možemo da uzmemo i krabo, mislim da ćemo moći, bit ćemo okej, bit ćemo okej. Nije najidealnije, kažem opet, jer ovo uopšte nije zamišljeno da se igra u džungli. Posle ovog gejna ide i Irelia, koji isto nije džungler, ali mislim da ćemo s Irelijom imati mnogo, mnogo lakši posao. Završimo ovo i idemo da gankujemo midlane. Ishirovali smo se koliko toliko, opa, on nema mane. Pazi se, pazi se. Ne znam što da maksujem Q, verovatno. Jurim, mislim da će Sylas doći. Nice. Jedan za jedan. Nisam htio da se flashujem. Mislim da je ovo bilo skroz okej. Imamo jedan kill. Tako da počeli smo mnogo bolje nego prošli game, iako kažem nije tradicionalni jungler. Samo ćemo da last hitujemo, pošto nas je pingovao, inače bi trebalo da se ispušio do kraja. Ja ću samo da last hitujem, meni je ovo skroz. Okej. Ne vidimo gdje je protivnički jungler, pravo vam kažem, nemam pojma šta radi. Okej, ja sam blizu 600 gravara ljudi, nafarmovao sam se opasno. Tako da lagano, mislim da ovaj game dobijamo. Blizu smo platine, tako da jedva čakam da uđemo konačno u tu platinu. Kad uđemo u platinu, kreće journey ka diamondu. Znači ja sam siguran da ćemo sa Jungle A2Z-em doći do Diamonda, do Mastera sam čak šta više siguran da ćemo uspjeti. Biće teško, biće zajebano, ali verujem da hoćemo. E sad za poslije toga će biti poprilično ono, će da vidimo, ali dobro. Čistim dalje džunglicu, ne moram da se backujem i dalje. Ono mi je skroz ok, ja sam poprilično jak. Možemo da provamo čak i da gankujemo mid. Iako sam ovako low. Vidim gdje je Sylas. Ajde, ajde, nema mane. Kako ja sam ultovo tako loše? Čak, ja nisam ultovo na kraju. Uff, ovo sam malo izintovo. Malkic. Ajde,
Nice. Uzimamo kulicu, samo fokus, dajte plitove. Nemoj ti da umreš samo. Bot lane. I'm coming. Nice. Imaš slow za njega? Nemaš, vjerojatno. Ali imaće double rusko. Nice. Lagano. Čim imate bolji bot lane, nebitno koji je ilo, vi dobijate game. Lagano. Dupo više farme imamo od ovog smarača. Tentacles na sve strane. Tako da, lagano. Krašovat ćemo i nećemo više imati taj loose streak, ljudi, dva gamea. Iskreno, mnogo bi bilo da sam izgubili treći game. Tako da ja verujem da ovaj game ide kako lagano. Možemo čak da idemo na Trinity, ljudi, a? Da, mislim da bi trebalo da idemo na Trinity. Nemo da uzmemo bro buff. Ja idem okolo. Uopo nisam bacio double ni jednom ili što šta desi? Fatality. Tentacles! Ok, radimo zmaja. Nice, iako sam sve omašio, nice! Silas nestao! Double kill! Za double ima, brate, koliko su nestali! Hoću bravo da se flasham u njih. Okej, that's two. Sljedeći. Unofficial Penta. Triple Unofficial Penta, bre! Idemo, bre, rešavaj majmune. 21 i roj, bre, jedan tentacles u glavu. Ma isli budale, bre, idemo da čistimo dugo. Rekli smo, hashtag 200 creepova, 20 minut. Tako da čistimo ovo i goreme gori i onda idemo po top koji nam se stakuje. Mislim da nećemo uspjeti da imamo 300 creepova. Ali barem ćemo biti blizu, tako da mogu to da stavim u naslov. Ovo epizod izlazi utorak, imamo još dve epizode u ovoj nedelji, možda budem opet izbacio i u subotu. Tako da ide, daily upload, ja ne znam koji je već ovo dan za redom da poštujemo full daily upload. Naravno imate i schedule ovde koji ćemo opet izbacimo da možete da vidite šta se dešava, kakav je plan za sljedeću nedelju i sve to. Tako da, da ljudi, jako napeti gameovi su bili prošli, pretprošli. Ovi je onako lagano smo dobili. Nastavljamo da grimimo sa 40 epizodu uskoro. Da, spremit ću vam neki poseban giveaway za 50. jubilarnu epizodu. Znači, bit će jedan ozbiljan giveaway za 50. jubilarnu epizodu. Tako da, da, to je bilo to, ljudi, što se informacija tiče. A sad je vreme da mi izgrmimo i ubijemo ove tupsone sa lootom i da završimo game sam. Znači, idemo sam protiv svih. Double im protiv ostatka njihovog tima. Doći. Okej, bacio sam i ult. Bacam ja ult. Double, Q, double. A brati, kako ne radim štetu? Očekivao sam da će svi da nestanu i da ću da ih sve pobijem. Ali to se očigledno nije desilo. Nećemo se performo. Recite koji uvod je bio u ovaj finish. Da, nije se desilo. No, i Knight broken, i Knight mi je smanjio healing, max. Uf, gde ćeš? Jin, gde ćeš, Jin?
Za malo kad sam im sve da nas pobije. To je bilo to, ljudi. A ne, spavno mi se Inhibitor. What should I do more? Nema šta više možeš da uradiš, bre. Jedan je double aim, jedan je jungle A2Z i pada Viktorima. Ali možemo i da sačekamo ovo dvoje. Ajde, dođite. Dođi, dođi, ajde. GG, GG bre, well played, izdobijamo lagano game, još jedan win u Jungle A2Z, ljudi da vidimo koliko smo dobili LP-a, s obzirom smo izgubili prošle dva gamea, hajde da se učita, čitaj se, come on, please, game still in progress, come on, you can do it, daćemo GG well played, verovatno, Džinu, Džin je lepo igra, iskreno, dobro je, od igra dobili su botren, plus 32, dragano što bi se rekao, ono naše, ako vam se svidjela ova epizoda Jungle A2Z, obavezno izgrmite sa lajkovima, znate kako već ide, jurimo tih 2 soma lajkova po svakom klipu, naravno komentarišete ako imate recimo napišete double aim boosted ili vas nešto zanima, trudim se da odgovaram na što više komentara vaših, subscribe-ite se da postanete deo imera, to je bilo to ljudi, mi se gledamo u sljedećoj epizodi, a do tada, peace. To live is to fight.